Renica je vaša, prvi put ste ovde. Hajde sad još jedan aplauz pravi, da je ohrabrimo u pesmi koja nosi naziv Izleglo pile da se prošete, ali tako? Ne, prepojalo mor pilenci. Prepojalo mor pilenci, hajde da vidimo. Bravo, bravo. Hvala. Milice, dobrodošli. Hvala, bolje vas našla. Evo, ovo je vaš prvi nastup ovde, a malo nam pričajte o sebi. Pa ja sam Milica Milisavljević Dugalić. Muzički sam urednik televizije Most iz Zvečana. Diplomirani sam novinar. Živim sa svojom porodicom na relaciji Zvečan-Beograd. Izdala sam CD Nečujna zvona za PGP RTS. A onaj ko presluša album, čuće Nečujna zvona. Ona će nam otpevati još jednu lepu pesmu sa Kosova, je li tako? Da, Karanfil se na put sprema. Ja se ovog puta zahvaljujem mom muzičkom guru Neši Gali, koji je sve osmislio, izaranžirao, odradio, mene motivisao i ja od 1991. koja nikada nisam više snimala, vratio me na scenu. Odlično. Neša, hvala ti. Izvalite, hvala i izvalite, slušamo. Karanfil se
Bravo, bravo.